Marinković. Boža Jones, Jelena Ilić Marinković. Pošto je u odabranima... Boža, ti nemaš još sirijsko prezime. U odabranima su se vodili razni razgovori. O tome dobre, koliki Jones mu je. Nije naše. I Jones je tamo Vrpolje, je li tako? A ko je Vrpolje? Tiše! Neka ja ustane. Mislim da će Ivanić u izolaciju od straha. Neka ustane Ivan Marinković. Da. Ivan Marinković. Ilić. I Žana. Tako je, Milena. Mi smo uzeli prezime jedno drugom. Neka ustane Luka Majčica i gospođica Bitna. Luka Majčica i Danka. A ne, Slađa. Neka ustane Bora Terzić i Maja Marinković. Bora i Maja, bivše simpatije. Maja, imaš nekog Boru koji je zaljubljen u tebe? Neka ustane... Pa sad ovdje imam veći izbor muškaraca jer njoj sve. Pa ne moraš ti ljubavi sve da izbiraš od onog koga si razmišljala. Daj mi Stefan i jeben u suncu. Ne može. Pavlo i Estradna. Maherka. I neka ustane Sneža Kušadasi i Dario. Sneža Kušadasi i Dario. Ja bi sa Stefan i Marija. Dario se zaljubio u drugu, samo da znate, neću da otkrivam ništa. Milane, ja ne mogu biti koji je moj tebe. Znam koju gleda 24 sata. Trećan put. I priča da nije znao da je tako zgodna. Milane, ti me uvek izdaš, ja ne mogu ništa smuti tebe. Ne. Imaju moj blagoslov. Tiše. Samo što dalje od mene. Sedi, Jovan. Sedi, Pablo. Tiše. Ali, pošto sam svima dobar, tako da... Sedi, Terziću, sedi, Maja. To mogu vam reći, Dario, kad se skine zgodnije od vas pola ovde. I više od pola. I više, izvini, nema, da. Tiše. Dario, sedi, Snežo, sedi. Sedim se često. Dario i Snežo da sednu. Sedi, Boža, sedi, Jelena. Boža i Jelena da sednu. E ovako ćete sad ići na eci, peci, pec. Ivan Marinković i Žana. Ivan Marinković i Žana. A što njih dvoje? Ajde, objasni. Zato što su oni znaju dugo godina, ja sam sigurna da Žakovica nikad nije imala ništa sa Višebicarom. Taj njegov penis može da gurne u nešto kontaminirano. I nije on rekao da ima seksualne odnose sa Žanom. Nema veze, do toga bi došao za 2-3 dana. Pa nek lepo gleda Žakulicu nedelju dana u oči i ne gleda šta nikad nije imao u životu. Tako da ovaj... Hajde Žana, tebe da čujemo. Tiše, evo Žana i Ivan Marinković. Meni nije problem. Naravno da ću ići u izolaciju. Kako ćemo se provesti, to ćemo već videti tamo. Ukoliko se bude ponašao normalno, ja sam ovom čoveku zamerila ono što je izgovorio za moje dete, nikada neću ponoviti tu rečenicu, koja je trebao da čuje od spolja, čuje. Tako da, u svakom smislu mi se gadi. Posle toga vrlo sam jasna bila pri tome da ovu osobu uopšte ne gledam i ne doživljam kao ličnost i kao čoveka. Tako da, ukoliko bude bio korektan u izolaciji, bit ću ja korektan. Što se mene tiče, njegovo postojanje mi u životu ne zanima kao ni njeno. Moje mišljenje je vrlo jasno o njima. Ako ne bude bio korektan, igraćemo se u izolaciji, šta ja da radim. Tako je kako je, u realitiju sam prihvatam svaki izazov. Tako da, ispoštovat ćemo izolaciju, naravno. Ivana, ti ne menjaš svoje mišljenje o Žanu. Ne menju mišljenje. Ja sam poznat po tome da sa mnom, prošle godine su mi stavili sa Miljanom neki tako amateri, misleći da će nešto se desiti. Ja nisam zanimljiv za izolacije, to svi znaju, tako da žao mi je gledalca koji neće ništa naročito da vide tamo. Znam da se izolacija kao jedan od streamova baš dobro gleda. Čudi me da nije dobila neke instrukcije još bolje malo, jer postoje mnogo zanimljiviji ljudi koji bi bili tamo. Ja u izolaciju odem, prespavam i to je to. Tamo je top, toplo. Nema gužve, nema haosa. Kuće Draguljče će da bude tu pored mene i sve je okej. Šibica će malo da okreće šibice i to. Nema ništa da ukrade te šunke što fale po kući. Malo da mu bude neprijatno nedelju dana što je sral za nju. I sa Šibicarovim izlaganjem, ukoliko bude tako, ta izolacija će stvarno biti predosadna izolacija. Ja kad se završi ovaj sto kome nečačkam ni ja nikoga. To je jasno kao dan. Te neke stvari koje imamo da razjasnimo, već sam rekla, vrlo jasno sam bila, da, jasno i glasno. Dobro, ti stojiš, tako su gledalci protumačili, ti otvoreno njemu kažeš da
da ćeš napolje da rešiš sa njim. Milane, ja sam ovako rekla. I ona za bananu. Evo ponoviću. Svaka kora na bananu na kojoj se budu okliznu, misleće da sam ja. Neko kada gleda gde hoda, on ne može da se oklizne na koru od banane, jel tako? Tako je. Tako da ja tu nisam pretila ništa, ni fizički, ni da će se njemu desiti. I ništa od toga slično. Ali ovaj čovjek je uporan momak, on voli banane. Ja sam se prosto ovdje izjasnila, kao što svim ljudima ovdje smeta da im neko vređa decu, pogotovo da oslovljava imenima koje mi oslovljavao. Ove laži, to što vam priča za mene, to kači mačko rep. To je meni mlaka voda, presmešno. Ja sam ovdje u realityu, pa ajde čisto da kažem nešto da moji ne misle da sam mental poćutim ljudima ovdje. Totalno mi je nebitna osoba, ali onakve stvari nisu stvari koje ja oproštam i nisu stvari koje ja zaboravljam. Izvini, ne može da mi kaže da živi 6000 života da mu pređem preko takvih stvari. Tako da, neko ko je pažljiv u životu gledat će gde hoda, ja ću se šaliti i napolju putem Instagrama. Svaki put ću kačiti koru od banane, da li će to biti Moša, neće, ja. On je uporan momak, on voli te koru od banane. Ma, opreza na koru od banane i ja mogu sad da se sapletem, uši ti Milane, može svako od nas. Ti si se zapletala u kurčeve kad je ali trebalo. Ovaj, ja verujem koliko je, ja ne znam kako ljudi nemaju strah. Da kad, ja bih voljela, ja sam danas baš komentarisala. Kada smo imali temu da je ovo jedino mjesto, ja mislim, na planeti Zemlji, meni se baš dopada ovaj reality i ovo je jedno veliko iskustvo gdje čovjek čovjeku može da kaže bukvalno gdje šta hoće. Fizički kontakt zaštićeni smo kao beli medvedi i ako dođe do nekog obezbeđenja već tu reaguje, ja bezbedno, ovaj drugi bezbedan, tako da to ovdje nasilje i to okači mačko rep šuplja priča, tako da svako može da kaže najgnusnije, najodvratnije stvari. Ja bih baš voljela da vidim i njega koji se sit ovdje navređa od tuđe djece kako u prošloj sezoni, tako i u ovoj sezoni, da bilo koju reč ovu koju je rekao ovdje izgovori napolju. Ja ću da dodam ovo, može ovako do ujutru da brbi, ona misli sad ovo tema. Ja sam dobila reč, Milana, levo neka kaže pa hoću da završiš. Znam, ali tvoja reč nema tačku, druže, ti nemaš zapetu, znak uzvičnika, nemaš ništa, ti samo brbljaš. Mene savršeno ne zanima kome se sviđa moja tačka gledišta. Samo kažem, ja ću kratko, ona neka, samo ja ću kratko, pa ti nastavi. Popuši mi kurac i ona i svako ko ima bananu. A danas sam saznao, to je Jelena, Jelena, znači, evo samo ovako kratko, ja neću obrbljam bez tačke. Popušiš mi kurac, ti kao što si mi pušila. Ja sam završila s ovim prostim uvredama. I danas sam se setio, odnosno, Jelena, sačekaj samo sekundu, neću da sačekam da ti pričam budalaštine. Da je ono reality u kome smo bili. Inače se klasično bavio lažima. Bila inače lažna podrška Milija Mardelje Rančevog sina, koji je nije prepoznao kad je video na ekranu. Jel je rekla, čao, ja sam Žana Milijeva podrška. Čovjek sedeo do mene, Jelena me danas podsjeća i kaže, druže, ja ne znam ko je ova. Ali, Milane, možda ti ne znaš ko je, neki ljudi ga znaju. Znam, Milije, kako jako ne. Nizak. Ja sam tad dolazio. E da, Milane dolazi. Ovo on su je visine, priče, sad, oni su on je visine Alekse ovog Rvača, ne, ne, ali moram nizak. Da kažem jednu stvar. Kako se sve poveže i kako sve u životu ljudi ima smisla. Mili Marbelja, posle jedne poznate ličnosti, ovo nije šala, ovo je zaista istina, ja vidio svojim očima, evo zna Laki sigurno, zna i Sneža, ima polni organ 32 cm. 31 ili 2, mislim da smo ga zebavali kao... Dobro si mi rekao da ga odblokiram. Da, odblokiraj ga. Mili ima kurac 31 ili 32 slagaću. To niste vidjeli. Ovolitski čovek... Evo, znaj Miljana. Znaj Miljana. Tako da mi je sve... Može sada uznemir. Tako da mi je sve, ova sad nek brblja do ujutru ovde, tako da, kona banane, tako da... Samo da podsjetim i onda mi je sve usko povezano. Tiše! Zašto je ona dolazila... Jer Mili je poznat po tome da je, inače, kako se kaže ono kad muškarac, kad žene plaćaju muškarcima? Žigolo je. Žigolo, on si predstavlja kao žigolo. Ja to zovem Goloži. Goloži, čovjek se inače bavio, ali stvarno nije za jebancija, to zna i Miljana, znaju svi. Bavio se, evo zna i Sneža, čovjek je bio žigolo i voli starije žene. Mili je mlađi od mene 7-8 godina, znači tu je tu. Sve je to usko povezano. Dobro, nas se zanimaju generalno ti ljudi. Ne, kažem, ali čovjek ima stvarno kurčinu 32. Ja ne znam šta je ova, zašto je došla mu bude podrška. Možda da ga podrži, ne znam, verovatno da ga podrži za 32-ku. Sad možda nastaviš da priča. Evo, misli da je mene degradirao ovaj jedan ljaks, ova seljačina, jedna šibicarska iz kraja. Misli da će da me degradira sa svim ovim što gadosima koje priča. Ja uvek nešto novo kažem za razliku. Ja verujem da je on bitlova napolje preko dana i noću, tako da njegovo izlaganje je bip, bip, bip i tako dalje. Ovo je jedan ljak se bio, jedan ljak se ostao.
kao i njegova lepša polovina koja baci tako foru, on je zavrti šibicu, pa ide i prodaje laži ovdje po kući. Uopšte ne može da me degradira s ovim modnim stvarima. Danas smo i dali tri, nadam ko ono i dalje ima jedan. Onoliko koliko sam ja, dragi gledalci, sreća ispunjena u životu, oni neće biti da žive 6000 života, tako da ovakve stvari meni ne mogu da pogode. Isključivo me pogodila stvar koju mi izgovorio za ćerku i na način na koji izgovorio i naravno što da ne mogu da zaštitim sebi, dragi ljude, tipa svog bivšeg supruga i meni bite ljude koje, eto, javnim putem, na što bih rekla, pk, ti, pk, ti, kako da njih goje se šibicari se drže zajedno, slično se sličnom raduje, pa neka iznose stvari ovakve kakve iznose. Ja se držim svega što sam rekla. Sedi čim se da su oni pričaju. Svaka kora od banane, neki put će mu biti može, neki neće, zavisi ako bude gledao dekoda, ja sam sigurna da se neće dešavati to, da bude tako smotan da se oklizne tamo gde ne treba. Jedin ako mi kapci ostanu kao tebi ujutru da ne vidim. Ja znam tako uporne momke u životu. To ti je Milane Kono iz filma Mi nismo anđeli kad je pao, pa ga pitu šta ti je bilo, on kaže pao na koru od banane, pa kako tako, pa ja sam uporan momak. Ja ovdje ne aludiram ni na agresiju. E, tako nešto, da. Ja ovdje stvarno ne aludiram ni na agresiju. Ja sam žena, ja ovom čovjeku ne bih uradila ništa, ali ja verujem da napolje imam i tekako dragi ljudi koji će mu zamjeriti na svemu ovome. On je vrlo smeo na rečima, ja sam rekla da ovo je jedino mjesto na planeti Zemlji da čovjek može da viče ovakve stvari i da nekoga ko u spoljnom svetu naziva imenima koje naziva, moram da završi. Samo ćeš jednu stvar da kažem. On maše ovdje tužbama i advokatima i ja sam rekla, ako može tuži tačku gledišta neka tuži. A i ako će da tuži nešto dugo, ja sam tu za svaku tužbu. Tako da, verujem da će izolacija biti mirna. Ukoliko ne bude hteo da bude mirna, bit će onako kakvu on bude želeo da ima. I to je to, ali generalno mislim da ovo je dosadan izbor, jer ukoliko me sigurno ne bude čačkao, ja nikoga mimo ovoga stola neću čačkati. Žana i Ivan Marinković su po trci ove nedelje. Gledat ćemo ih do nedelje uveče u izolaciji. Vidjet ćemo da li će biti tamo banana i kora od banane, a da čujemo ko će biti